Ćao svim youtuberi, sa vama je Glofatik i kao što vidite danas igramo, to jest ne igramo, preživljavanje, to će biti konačno preživljavanje, znači ljudi preživljavanje, već imam 2-3 preživljavanja, ali sprdnje, to sam onako sprdnje izbacivao i te klipeve ću izbrisati, a ovo će biti pravo preživljavanje i ovo je epizoda 1 i hajmo da krenemo ljudi, prvo što vam je bitno, to jeste resursi. Bitno vam je da uzmete drvo, to jeste, mislim, po meni tako ja mislim, i da napravite radnu tablu, zatim kada to napravite, isepate još malo drveta da imate za kramp. Da ljudi, okej, imate za kramp, pošto ja tako stalno uvek radim kad započnem neko preživljavanje, idete malo dole, to jest ne malo dole, nego do prvog bloka kamena. Ok, evo ga ovdje kamen, što je ekstra, ne, ok, moramo ovako, ok, moramo malo brže da napredujemo. Ok, ovo znači prvo epizodi, znači tu se radi, mislim za vas koji ne znate, tu se radi, to je fora da preživljavate, znate, zbog toga se zove preživljavanje. U prvoj, kako bih rekao, da epizodi, tu se pravi se čisto da opstanite, onda tek u drugoj, trećoj epizodi već počinješ kuću da praviš i te stvari, tako. Hajmo mi da se vratimo gore. Ok, tu smo se malo zafrknuli, da ne kažemo onu ružnu reč, i sada da napravimo sekiru. Ja tako ljudi uvek radim i da nacepamo malo više drva, da. Ok. Hajmo tako. Da ne ostavljamo. Ok. Hajmo mi dole sada siđemo. Ok. U ekstra. Tu je odmah začarana šuma, ljudi. Ekstra, ljudi, ekstra. To će biti ekstra klip, to jest ovo preživljavanje će biti ekstra. I odmah ćemo imati dosta drva, kao što možete vidjeti, ne moramo da se krećemo tamo, pa tamo negde po Tonguzi, ili kako se to kaže već, ta Tanguzija, ne znam kako se kaže. Ok, hajmo da nacepamo. Ok, u drugoj epizodi očekujte već kuću, pa sve ljudi ekstra u fullu, sve. Ok, imamo već 33 neobrađenog drveta, što je ekstra. Hajmo malo tako da za početak da preživimo čisto prvu noć. Ajmo jedan stek makar da nacepamo drva. Da, i ova drva su baš ekstra, baš za vrata, pošto ja volim vrata da se prave od ovih drva. Ja mislim da se ovo drvo zove Dark Oak Wood. Da. Ok, i hajmo to gore. Ok, ekstra. Imamo već 61, što je ekstra. Već možemo onako polako napredujemo, sem imamo. U stvari, hajmo mi, samo da vidim da li nismo tu negdje pored villagera, pošto znate, pošto ovako, ne znam da li je tu ravnica neka, nešto. U stvari, hajmo da ubijemo to prase. Ok, tu nam je i pećina, što je ekstra. Hajmo dole da imamo, možda ima nešto zanimljivo. Nema ništa, samo mrak. Beži! Ljudi, ja se strašno plašim. Plašim mraka, pa tako Ok, nema tu villagera, šta Ok, ništa nema tamo i hajmo mi da krenemo da pravimo našu kuću. Da, ljudi, hajmo da pravimo kuću prvo za početak, to jest hajmo neku,
minijaturno, ne volim ja velike, bolje da, to jest ajmo do ovih ovdje vidite, ne znam da li vidite, do dasaka, do 40 jedno. 39, ok. Već imamo 64 i 31, to ćemo tu i to tu. I već, hajmo tako, te maslačke i to da pomerimo. Već imamo određeno mesto što je ekstra, ljudi. Ok. Ok, ljudi, treba će nam pećnica. Ok, tu je pećnica, pošto smo ogladnili. Ja ne znam šta je ovo, ljudi. Ne mogu da ispečem hranu. Ovo mi se uvek dešava, ljudi, kada snimam. Ok. Stalno mi se to dešava kada snimam. Ali nema veze. Mislim, ima veze, ali ljudi, ono... Ne znam šta je to. Ok. Izgleda, dobro, nema veze. Za sad nismo mislim onako sad već ono počinje da nas hvata glad. Ok, to ćemo malo da iscepamo to tu. Ne volim ja velike, ovako možda velika. Ok, dobro, bit će to dosta ljudi. Dosta. Ne volim ja baš velike kuće. Ok. Ekstra ljudi, sve se poklapa. Ok, hajmo tu, ok. Za početak ćemo da takvu kuću namestimo, to jest ne da namestimo, nego ono, da napravimo. Ok. Vidite, ja ne volim ljudi kada ima tri bloka u vis. Bolje je 4 da imate i ono kao da skačete po kući. Mislim, ne, ono, mislite da sam ja ono kao sad ovaj tip skače po kući, ono kao, gledate me sad svi. Ok, za vrata, o ovim vratima sam vam pričao, da. Meni su onako cool su mi vrata i sviđaju mi se. Totalno su cool. Šalim se malo ljudi. Ok, hajmo to tu da popunimo i da... Ok, tako. Mislim, neće nam trebati toliko, ali ok. Za početak ćemo ovako krenuti. Ok. Ne treba neki tipovi, to jest poznajem druga, to jest Vanja Nedeljković. On pravi, znači, pravi veliku kuću odmah na početku. Ja ako gledaš Vanja sad ovaj klip, ne preporučujem u ekstra enoga. Da, ne preporučujem ti da praviš onoliko velike kuće jer, znači, totalno onako u početku, u startu trošiš daske, onako trošiš ovako hranu, najbolje ovako minijaturno, mislim po meni baš, ali nema veze, svako ima svoje mišljenje, ono. Ok, dobili smo i kožu, hajmo se nahilamo. Ok, hajmo tako da jedemo. Pile, desi, to jest kokoška, pile, kako sam rekao. U stvari, ljudi, da u ovoj začaranoj šumi imaju pečurke, dosta ovakvih pečuraka, evo je i, to jest kozica. Ne znam da li ima da potražimo, da moramo, ja sam potpuno zaboravio, ljudi, da na ovce, to jest na krevet. Ajde, kopaj Glofotek, brže. Ok, tu imamo neke, evo su pečurke, bit će hrane, bit će. Ovako, ok, imamo dve te pečurke crvene i dve ove bele, što će biti ekstra. Da, ugalj, to mi je trebalo, da. To mi treba ugalj za baklje, da ljudi. Odmah u početku imamo dobar start, dobar početak, sve je ekstra, sve, mislim ono ljudi, samo još krevet da imamo i bilo bi full. Sad ne znam, ona ovca možda se izgubila, ali ne znam, možda je sama.
hajmo to da pokupimo, već pada noć, moramo da pokupimo to i brzo da trčimo do kuće naše. Ok, ima tu još ugla, ali ne možemo sad sve to da stignemo da pokupimo, zato ćemo ići do naše kuće, da, eno još hrane, da, hrana, treba mi hrana, bre, dođi bre, ok, ne možemo sada to da kupimo, eno ga, već su spavnovali se zombi, izvinite na tom obaveštenju, već su se spavnovali zombi, ljudi, kao što možete vidite, i hajmo da bežimo, ok, beži, Glavotek, ok, pobegli smo mu, da, ljudi, hajmo da napravimo zanatski sto pre svega, ok, hajmo, tu ćemo staviti zanatski sto, nema veze. U stvari, hajmo još jedan zanatski sto, ne, napravili smo te glupave, kako se kaže ono, palete, ne znam kako se to zove. Ok, da, tu da stavimo, hajmo to tu, tako ljudi, ok, da. Postavili smo što je ekstra, hajmo činije, evo možemo već 2 supice da napravimo što je ekstra, evo 2 supe već imamo, to je mnogo dobro, to jest ekstra. Hajmo još jedan chest da napravimo, da imamo onaj kao veliki chest, da ljudi, u stvari ne znam kako bi mogli da napravimo nešto kao, hajmo dok smo već tu da napravimo neke, onako, dobro, ok, tako možemo nešto na tu foru, ne, čekajte, iskopamo taj tu chest. Ok, ne znam na koju stranu da idemo, da li na tu. Ok, ljudi, ne znam na koju stranu bih mogli da krenemo, ali hajmo ovako, znam, setio sam se, ljudi, možemo, ne, tako, to tu, i onda da ubacimo, da li mogu tu chestovi da se ubace? Ok, onda daj da prokopamo ovako, to tu da prokopamo i onda da napravimo još jednu, da, još tako i jednu, imamo 12, da, ok, to bismo mogli kako da uradimo, ok, možemo tako i ok, to tu i to tako tu. I ne znam kako bih još mogli nešto da odradimo. Sada ću da prokopam to tu i da stavim... Ne, znam šta ću da uradim. To tako. To tu da prokopamo i da prokopamo taj tu zanatski sto, kako već vi to zovete, da može to tako tu i ljudi... To tu da stavimo, da, to će biti ekstra, to uradimo isto i na toj strani i tako možda možemo, tako tu chest neki nešto da ukrasimo i da stavimo tako, ljudi, nema veze, neće, ovo će za početak biti ovako mala kuća, ok, da ostavimo to tu, ok, imamo još baklji, daj da ostavimo i te supice, ok, i ta vrata, tu zemlja će nam trebati za baštu, ok, i ljudi, hajmo da završimo epizodu. I ljudi, to bi bilo to za ovu epizodu, i ako vam se svidio video, vi ostavite like, share i subscribe, naravno, i posjetite kanal Vanja Nedeljković, Stevo Saka, amater, ne znam da li će snimati, nema veze, obavezno Vanja Nedeljković i Glavotek. I ćao ljudi, pozdrav!